Drži Čapi. Drži Čapi. Drži Čapi. Aport Čapi, aport. Čapi, aport, aport Čapi, aport. Aport Čapi. Drži lady. Drži lady, drži. Drži lady, drži. Drži, drži. Jel trebam držati stisnuto stalno? Sam stisniš ono pisno i ti onda. Aha. Drži Čapi, drži Čapi, drži lady. Drži Čapi, drži lady. Drži Čapi, drži lady. Hoćeš da njih snimam ili tebe? A njih, šta ćeš mene? Drži, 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 drži. Drži Čapi, drži sada, drži. Asperi, asperi. Drži, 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 drži. Drži Čapi, drži, drži. Drži, drži, to Čapi, drži. Drži Čapi, drži, drži. Drži Čapi, drži, drži. Drži Čapi, drži. Drži, drži, Čapi, drži. Drži Čapi, drži. Dobro, dosta. Isto stisni.